Domaći za rad. Pa ne, ja sam ga spakovala. Počinjemo vlog u 7.40, ujutru pada kiša, sneg. I ne znamo šta je, da li je kiša ili sneg ili su snežica. Nemam pojma. Neko dolazi, nema veze, idem dole. Ove, u svakom slučaju, pada kiša, sneg i nismo, poludeli smo. To jeste, ja i Ana smo ostale do... Ja i Ana i Valentina smo u stvari ostale do 2 i nešto i blejale smo i smejale smo se i tako nešto. Aha, evo ga da vidimo da li je neko tu. Samo sekund. No one, no one. A ne mogu, što je zaključeno, bravo. A nije. Ok. Da, tako da, ja sam malo, nisam umorna uopšte u stvari, ali nisam uspela, lepo se našminkam. Želim da izblamiram Voju Kerinu, ili Voja the Dog, ako ne znate, quote by Mila, zato što je Voja the Dog rekao nekom Rusu da sam zaljubljena u njega, ali on je samo, on je samo rezerva, a inače je onaj Španac moj. Za sada, to jest nije, ali bit ću. Ali ovaj Voja the Dog je gotov. Gdje je Voja the Dog? Već je počela ga bombarduje sa Snapchatom i Instagramom. Voja the Dog gotov je. Znači, i taj Rus, kako se zove, Ignat? Ignat. Ignat. Ne, nije Ignat, bre. A šta, bre, nije? Nije. Nestana i je. Ove. Ignat je ovaj samo što je. Da, ali ima još jedan na i. Mislim, na i je, valjda. Ovi nema veze, u svakom slučaju, lepa mi je frizura. Da, tako da, ne znam da je plavi, nadam se da će biti tu za ručak. A ti? Ko si tebi sviđa, ma on? Ma, sigurno. Dobro, meni je frizura užasna i vidimo se posle. Pas bez psa. Budi pas. Budi pas. Otvori usta. Ima jedan lepi tamo, moram da vam pokažem, ali ne znam gde, čekajte da ga nazim. Eha, evo na i drugari, eno ga, eno ga. Ho, kako lepo. Javite se vlogu! Ćao, vloge! Vloge, vlogu. Osjećam se isprano. Ja, vidite ih! Thumbs up this video if you hate them. Samo da snimim, ne moram da pričaš. Inače, diskastujemo koji ćemo... A snimam, mislim. Inače, mi diskastujemo koji ćemo... Imam Rusa, Italijana i Španu. On je moj pro ljubavni... Vidiš šta imamo jednoga ruska koja je lepa. Kakva prilika. Hi. Napišite dole u komentare da li volite Bojića. Ja ga volim. We're just best friend goals. Da, tako da napišite. Gonca, sad ćemo usamljeno. Jer svi komentarišu za tezu, ali nije njega niko. Tako da evo, komentarište. Jer znam da ga svi volite. Jer ga ja volim. Ano, kako ga ja volim, i komentarišite Mašu, da li mislite da je normalna ili nije? Maša nije normalna. A zanima me vrati što drugi mislim. Dobro, komentariš. Da li neko vidi nešto drugo, ne? Šalim se, dobrice. Medenjak, javi se! Medenjak! Medenjak! Maša! Gde malo Maša? Čutite malo! Zašto? Nogorac! Maši! Gde malo Maša? Mama Maša tamo u onom sunsetu. Da vidim. Bojiću. Zaklite se. Nemam mešnina sada. Sad ću ja te probati žene. Daj ti svom šmekjeru. Ovo je medenjak. Predstavi se. Ćao! Ovo je medenjak. Eno ih ovdje lepo. Ajmo trebati zlake, Valentina. Ajde. Dobro, Nina. Gde si? Ni kuće neće da me pogleda. Ja sam da sad gledala futbol, a sad je nešto 6.20. Idem u sobu da se spremim, to je da se malo popremim, sam sad spavala na travi. Mislim, gledala sam futbol do pred pola sata, jedna sam spavala na travi, ali je stvarno divna. Idem da se to obučem, presvučem, jer posle idem na večeru pa na kuglanje. Da, i dok se možda budem spremala ću vam pričam. Nešto zašto volim da pričam, ali vidjet ćemo. Da, imaju lepi dečaci ovdje inače, jako lepi. Imala sam da biram između Rusa, Italijana ili Španca. I sada uzela sam Rusa. Španac je
Sledeći, ali Španca nikad ne viđem. Znači, nikad ga ne viđem. Viđem ga jednom u 100 godina. A Rusa i ovog Italijana viđem svaki dan po 300.000 puta. A ovog jednom viđem. Tako da, neki skaču po našoj trampolini. Eto, samo da vam kažem to i... Da. I dobije ladno dečko pre. Prošle godine smo volku kesu Ujebem ti kalješ.